voćnjaku porodice Marović iz Novog Slankama je na krajem leta posebno je radno. Kada je naša novinarska ekipa jednog sunčanog septembarskog jutra rešila da ih poseti, svi su bili u petoj brzini, jer na vreme treba ubrati i skladištiti vredne plodove. Iako smo ih zatekli na plantaži jabuka, ova vredna porodica koja vodama voćarstva pliva skoro tri decenije, ranije je šansu davala i drugim voćnim vrstama. Međutim, sada je kraljica njihove proizvodnje samo jedna. Imali smo i jagode, i jabuke, i šljive, i breskve i na kraju, jedno vreme smo radili i vinograd, na kraju smo se ipak odlučili za jabuku jer je najprofitabilnija. I s druge strane može da se čuva, tako da ona možeš da prodaš u momentu kad tebi odgovara. Nije sa breskvom, jagodom, ona mora da se proda momentalno ili od nje nema ništa. Tako da ovo nam je nekako ispalo i to smo skoncentrisali smo se na to. S obzirom da su sada sve karte stavljene na proizvodnju jabuka, mesta za propust ne sme da bude. Istina, volju neba teško je predvideti, ali ono što je do Marovića, oni učine kako bi ovaj porodični posao bio što uspešniji. Mi imamo 5 hektara svoga voća, svojih jabuka i imamo mucu, zlatni, ajdared, jonagold i galu i crveni deliše. Ove godine recimo podbacili ajdared. Slatke sorte su ove godine ispale bolje jer manje su uticale na proletni rani mraz koji je oštetio cvet, tako da je došlo do smanjene količine roda. A tu je to najviše pogodilo ajdared. Svake godine, znači, moraš imati više sorte, nikad se ne zna koja će da rodi manje, koja više, pa tako se negde pronađeš u nekoj sredini. Iako je prema proceni naše drage sagovornice, rod podbacio od 10 do 30% u odnosu na očekivani, mesta za pesimizam nema. Snažan vetar podrške dunuo je u jedra tamošnjih voćara, te sada mirnije spavaju i kuju ambicioznije planove. Naša država je nama dala subvencije da mi možemo da napredujemo. Kogod je hteo, mogao je. Sve što vidite u našem selu, 80% toga ne bi postojalo ni mreža, ni navodnjavanja, ni nove motorizacije i ove box palete. Mi smo za sve to dobili subvencije. Znači, možeš, ako hoćeš, mi ćemo ti pomoći, ali moraš da se potrudiš i sam. Ali da nije bilo toga, ne bi se skupila hrabrost baš da uletiš u takve investicije i da se pitaš ko ćeš moći da izdržiš ili ne. Sa novom razvojnom energijom ušlo se i u ovu berbu, ističe Brankica. Uprkos tome što upravo taj period izaziva najviše stresa kod proizvođača zbog manjka radne snage, Marović i za sada na sreću ne dele njihovu muku. Do sad još nismo imali probleme, imamo svoje stare radnike, ali taj problem je na vidiku. I sve gledamo da olakšamo, da ta berba ide brže i da treba manje radne snage i sa ovim box paletama i sa kengur torbama, to smo šili i pravili, tako da sve to bude da bude jednostavnije, da bude lakše, ali taj problem definitivno će biti za neko rešavanje, ali Bože moj, što rekla moja baba, kad nešto rodi, nađe se i ruke koje će to pobrati. A koliko je izazovno ipak raditi sa velikim brojem ljudi zbog trenutne epidemiološke situacije i da li ove sezone moraju da se poštuju posebna pravila tokom berbe? Oni jesu zajedno, ali se moraju poštovati mere. Oni nose svaku svoju flašicu, jer na razdaljini su od 2 metra rade. Bio je veći problem kad se birala jabuka na hladnjači. Mnogo ljudi je starije bilo, pa nije moglo da dolazi. Poštovale su se mere sve. Znači i dezinfekcija i nošenje maski i ko je mogao po godištu da bude tu, to se nije prekoračilo i Bogu hvala, lepo se to održalo, niko se nije zarazio, svi su živi i zdravi, tako da i sunce leči, vitamin D i šta. A kada pune palete napuste, voćnjak nastupa ono što proizvođači iščekuju cele godine. Mi skladištimo jabuku, imamo svoje vagone u Zezi Slankamenka ovde na kraju puta i imamo u kući vagona skladišnjeg kapaciteta. Mi smo u ove sezone prodali samo letnju jabuku galu i ona u nekom proseku od A od A klase do posljednje je bila nekde oko 50 dinara. I posle toga nismo prodali ništa. Za razliku od prošle godine, kad smo mi u toku berbe prodavali i zlatnog delišeja, i muce, i onagolda, ove godine se to nije desilo. Gde je zastoj?
mi to ne znamo. Skladištit ćemo to što je Bog dao, pa sad nadamo se da će biti godina kao i lanjska. Ne mora biti bolja. Upravo to im i mi želimo, jer pravi domaćini poput Marovića, koji ništa ne prepuštaju slučaju, vredno rade i od ove proizvodnje školuju četvoro dece, zaslužuju da im svaka godina bude slatka kao med.